点，我就个办事。Mal dugo u hlapiu i sep en nio na to... Ja ga držim u ruci i pričam. I sad nije, nije što... Pa da ti je uvijek. Nešto možda da možda. Bravo. Da. Da. Ja volim visoko, a da je ko glista ili malo na bijelo. Ja ne volim. Sad neki je žuto pa neki je opa. Ja. Znači, koje gaze, koje vodiče, da se bar sad ne budu. Ovo je njegov pirač. Što je to nešto posljednje vrijeme nisam imala? Kupi voće. Što su bile neki voće? Evo je stinke da ću da crkam ako ostavim 15 duže da kupim još nešto. Više mi to sve ide. Ja. Aj, sine, uzmi ovu gornju lastiku da mi opereš ove šape. Kako si kuvao onaj dan, onaj krompir, što ga rekao? Ja sam polovila. Vremenski. Pa, da, ja imam te posao. Kako se čini? A ona mi sam kao drvišeć. Što? Teo sam tu da napravim. Kako je da ni filmove, ne? Švedske. A ima i neki. Ja se izrezao što ono je dovoljno toga da ja nju tako opisam, ali ja nisam tako čovjek, nisam čovjek koji izgovara tako stavio. Pa zato sam ti ja rekla. Da, isprovocijala sam. Mada mislim da se obih da ne bi izgovara. Ne, njega nervira zato što...